Ovo je Crni Bor. Donosim se od Ičibara 2002. treće. Stare sigurno preko 20 godina. Radit ćemo mu na stranu stil. Nakoš. Sad ćemo prvo da mu ispermo koren, pa ćemo prvi put da ga sadimo u sukret. Do sad je bio tad, nismo ga presađivali ni jednom, bio je veliko saksi. Sad ćemo da mu ispiramo koren. Dešli. Uskoro završavamo ispiranje korena. Gotovo je ispiranje korena. Bor je opran od zemlje. Koren mu je odličan. Izašao je do izražajne bari. Sa ispucalom korom, sa vidnim korenjem. Sad samo ostaje da mu nađem odgovarajuće prednju stranu, to će biti najvjerojatnije odavde. Ima ovaj mrtvi deo ovde, ovaj drugi mrtvi deo. Ovo moje krošnje koje će biti oko nakrivljene na stranu. Ostaje samo da ga sadimo.